Šuška se šuška da je Dejan Tejovac snimio jednu lepu pesmu, imali ste prilike da je čujete i u narednim danima svakako ćemo se podsjetiti ove divne numere. Naravno, šuška se šuška da je nama došao prvi gost i potpuno ste u pravu. Nama je danas ovde među prvima stigao Miloš Brkić. Dobrodošao. Bolje vas našao. Dobrodošao. Si mogu da ustaneš? Jesam, jesam, malo sam kasno zaspao, ali ustao sam. Nećemo da ulazimo u razloge, ali mi volimo pevače da pitamo bez obzira, mislim, ovo je za vas rano prepodne, ali tako? Nije. Ja sam, od kako sam postao otac, roditelj. Imaš nekog ko te postrojava? Imam, da, imam nekog ko me tera da malo sam popravio te navike i mnogo mi je, nekako dan duže traje i mnogo mi je, sve mi je nekako čudno. Ranije sam doručkovao u 2-3, sad to je 8-9 sati. Sad već večerava čovjek. Da. Pa šta, promeni se, ali neka. Jel osjećaš ovaj prolećni umor ili si ti pun energije? Ja sam uvek umoran. Nisam, šalim se. Pa, osjećam se raspoloženiji u svakom slučaju. Ne sviđa mi se ovo malo kako varira ovo vreme previše, ali sad ide to lepše vreme, pa volimo da šetamo, volimo da uživamo. Ne volimo ni supruga ni ja, recimo da smo zatvoreni mnogo, tako da jedva čekamo ovo malo lepše vreme. Imate sada Uroša koji će to sve fino da onako napravi rad. Da, oni sada. Dnevne zapovesti i dnevni raspored, tako da tebi to neće pasti teško, budući da si ti naviku noću da pevaš, mislim, u tim nekim kasnim satima. Sem to spavanje, znaš to noćno, deci je uglavnom sve jedno što je noć i dan, to si shvatio, je li tako? Koliko imate meseci sada? Sad imamo 7 meseci punih. O, pa vi umete da sedite? Rastemo, da. O, pa vama je baš jako uzbudio. Sedimo i počeo već da skače i da... Pa skakuće nešto i svašta. Svaki dan nešto novo preko noći. Da pitamo sad nas dve ono što smo spremile. Šta je prvo rekao, mama ili tata? Baba. Opa! Prvo je rekao baba i samo viče baba. Nešto je kao malo krenuo mama, ali to nije bilo onako s namerom, bilo je više slučajno, ali baba viče... Mora da ga ona najviše čuva. Pa ne čuva ga, ali ga, da kažem, najviše ga voli. I pošto malo smo udaljeni, moji su u Novom Sadu, Jelenini su u Šapcu, mi smo u Beogradu, pa to je više neka, da kažem, eto, vidimo se bar jednom nedeljno, ali više je to neka ljubav preko žice, preko ono živeo WhatsApp, živeo Viber, Viber, kako hoćete. Tako da, eto. Ali eto, prva reč baba. Prva reč baba, mislim da je baba bila ponosna. Baba bila van sebe. To su pune sebe, to kao da su, ne znam, Oscar osvojile. E sad, ti imaš novu pesmu, da malo popričam i o poslu. Da. Pesmu za koju sam čula ja ovako, da se ljudima jako sviđa. Nisam upratila, evo iskrena da budem, nisam upratila, to sam čula. Da čućemo svakako i vidjet ćemo i spot. Da, pesma se zove Sve što nemam, tebi dugujem. Pesma je radio Bane Opačić i aranžman je radio Dušan Alagić. Pesma stoji već 2 godine nekako u, što kažu, ono, u fioci i eto, tek sad zbog nekih brdo prečih stvari koje sam ja mislio u tom trenutku da su mi bitnije i preče, pa eto, malo sam kasnio, ali mislim da je vredilo i za sad su stvarno kritike i više nego pozitivne i mnogo mi je drago. Prosto, sve mi je neprijatno kad me hvale i kad čitam komentare, iskreno ne znam da li je bio jedan komentar. Čovjek hoće se bavi javnim poslom da bude skroman. Ne, pa nisam ja, stvarno nisam neki koji voli da se, ono, tu da se lakta, tu ja, ono, eto, pružit ću sve od sebe i daću neki kvalitet, pa ako ljudi to primete, a za sad stvarno primećuju i... Dobro, ti stvarno jako dobro radiš, moramo da kažemo, da su privatne proslave i klubovi, diskoteke i preko i, ne znam, dijaspora i... Radim sve, jer eto, mogu da odradim i tražem i ljudi za veselja, tražem i za kafani, za klubove, tako da kod mene nema ono pauze, da li je post, da li nema veselja, da li uvek ima post. Dobro, meni je Bora Drđačar, ako se sećaš kada mi je bio ovde, rekao jednom da pevači prvi vide kakvo je stanje na tržištu, kakvo je stanje platežna moća. Kaže, prvo mi vidimo. Pa osjeti se da to. Kako da ne, tako da dokle god je veselja i raspoloženih ljudi biće. Veselja će uvek da bude. Pa to je to. Možda u manjem ili većem obimu. Da. A kaži mi, šta ti misliš o ovim muzičkim trendovima u smislu autotuna i trepa i ostalih muzičkih pravaca? Si spreman da se menjaš? Ja bih svašta rekao, ali... Ali neće. Ne želim. Ide sve negde. Mislim, ide jedan deo. Ide da ne treba. Sad... Ne bi to išlo da nema ljudi koji to podržavaju, koji to slušaju. Dobro, da li ti misliš da je to trend ili je to prosto nešto što će biti kao što je bio dance, ne znam, 90-ih? Dance sad više... Pa ne, to će da odi i da prođe, uvek će ostati. Mislim, koliko god ljudi vole da ne imenujem sad nikog, ali uvek će na kraju da traže i tog Boru Drljaču i pokojnog Šabana. I mislim, to su pesme koje će ostati za vijek vjekova. Što kažu, a ovo je samo neki trenutni trend koji, da kažem,
i čak i mlađa populacija od mene, koje to vole, poštuju. Ja to ništa ne razumijem. Čekaj, ne razumeš šta pevaju ili zbog čega tako pevaju? Ne razumijem što... Ako krenem da imitiramo, znaće se koje, ali ljudi ulaze... Malo samo. Deca ulaze i gledaju tekst da bi znali. Opa, ne samo deca, tako sam i ja na jednoj. Ja mislim da i taj što napisao da ne zna o čemu priča. A oni su, ja gledam, i sad, nebitno, kad radimo klubove, sad to uglavnom ide na toj pauzi ili na kraju, to DJ pušta. Ja sad gledam, šta je ovo, i nešto, to su gledam neke trube, i sad, nebitno, ljudi znaju kompletan tekst pesme, a ja to ne razumijem, meni je to kao da slušam, ne znam, kao da sam došao u Kazahstan i da slušam, ništa ne razumijem. Ne razumeš jezik. Još mnogo brzo i sve, i sad, ja ne mogu da verujem koliko su ljudi uporni u čitanju tog teksta i učenju toga kao da se ono čitanka pa Kraljević Marko, ceo onaj epski ciklus pokosovski i sad ja to kao učim i onda došao sam u kafanu, ja sam glavni, znam to. Mislim, eto, okej. Super. Ja ću ti ispričati jednu anegdotu apropo toga. Stavimo na pumpu drugarica i ja, izašao jedan album koji je u tom maniru i ona kupa, kaže, ima jedna pesma, znaš, daje mi, pali auto, ja ću kao da budem suvozač, znaš, da listam tu, kažem, što mi daješ ovo? Kaže, ali ja ništa ne razumem. Ne razumem, pa da. Rekao, znači, ja da pratim tekst. Okej, poštujem ritam, vozi to sad, ono, uglavnom, pogotovo kad si u kolima. Jer ja, kad sam u kolima, volim da slušam muziku na koju neću obraćati pažnju, samo da mi je to, da mi nešto svira. I okej, da te to, kao to, vozite, što kažu. Dobro, dobro, ali mora nekako, moraš da imaš suvozača koji će da čita, koji će da prevodi. A znaš šta najgore, što sad lupam, radimo svadbu i sad dođe te mlađe generacije, ti mlađe, znaš šta, i dođu i traže ti to. Ja kažem, aj ti sad meni reci kako to da odsvira sad bilo koji iz benda. Znači, to je muzika koja ne može da se svira. A da se ne ubije. To je muzika koja može samo da se pusti. I sad, čak i ljudi koji to rade, to su pevači, dođu sa USB-om. Znači, ne moraju da razmišljaju o bendu, o Atakarnetu, o zvučenju, to je super. Ti uzimaš ozbiljne pare sa muzikom USB. Čekaj, mogu ja da budem taj menadžer? Ja ne moram, znači, ništa, sad ponesem flash. To je sad najpopularniji menadžer menadžera i svi su menadžeri za ovo, menadžeri za ono. Zašto ti faktički ništa ne radi, ti samo menadžer. Ti si vođa projekta i to. Ti si smislio. Team building, to je sad. I samo nosiš flash i ovaj, ne. Sad ćemo zamrzeti svi mogući menadžeri. Sad ćemo da pevamo, nećemo da pričamo o menadžerima. Sad ćemo da pevamo sve što nemam, tebi dugujem. Znači, sve tvoje sitnice razbacam po podu i gledam u lice svojih starih zabluda. Da neki su bliže tek onda kad odu, a ja od tebe nisam znao nikuda. Samo tebe ne sanjam. Sve ove daljine, a samo si bliže, a dobro odlumim da sam nastavio sam. Pa poletim nekad, al padnem još niže, kad zatvorim oči ja i tu te ugledam. Sve što nemam tebi dugujem, srce da ga nekoj boljoj da. Sve što nemam tebi dugujem, srce da ga nekoj
boljoj dam. Pameti nas neki muduje, snove da u njima samo tebe ne sanjam. Tebi tuguje srce da ga nekoj boljoj da, pameti da s nekim luduje, snove da u njima samo tebe ne sanja. Oh, snove da u njima samo tebe ne sanja. Uživali smo u novom spotu Miloša Brkića i videli smo prelepu jednu devojku u ovom videu. Kaži mi, ko je radio casting? Casting je radila moja supruga. Ona je zadužena da bira manekenke. Uglavnom, kolege imaju problem da ne smiju previše, da kažem, ajde, dobru ribu da stave u spot. Kod mene je suprotno. Ja uglavnom biram neke... Pa žena razmišlja, bre, da će to da se isplati. Razmišlja bile kosežno. Ako devojka, ono, da kažem, žargonski, ne zvoni, to neće niko gledati. Pa dobro, ima to logike, pazi, pa ima. Da, žena normalna, tvoja žena. Sve, šaljamo pozdrav. Šaljamo pozdrav, moj dragoj Jeleni. Gde ste snimali? Vidim snimali da ste uhvatili neku šumu. Bilo je više lokacije, bilo je nešto u Beogradu, a ovo sve što smo napolje snimali smo na Divčibarama. Tako da to spot je radio, moram da spomenem, da budem kolegi Jeleni Divan, spot je radila produkcija u Životeke. To sam videla, nisam mogli. U čelu sa gospodinom Andrijom Bjelojicom, kako on je, gospodin Crnogorac. I pozdravim ih ovim putem. I u spotu je tada devojka Milana Mitić, lady bi na Instagramu, tako da muškarci koji žele malo da vide. Da vide, da bolje upoznaju. Lepu ženu, neka od Instagram i neka kucaju, neka vide. Kako si ti na Instagramu? Da li imaš želju, da li se baviš samo ono, tako mi nastupi, aj zdravo? Čak ni to ne stavljam. Kako je moguće? Ne znam, ja sam što se toga tiče. Nisam čovek koji nešto voli mnogo da deli. Ja mislim da je vreme da supruga preuzme taj deo posla i to će dobro dobiti. Da je zaposlen kao PR menadžer. Ne znam, nisam, ne volim ni... Ja bukvalno postavim kad uđem i kad vidim na Instagramu da nisam postavio ništa i onda mi ljudi kao šalju, e, ajde, pa mogu bi da postaviš nešto i onda je kao, okej, sad ću nešto... Sad ću mi to da popravim, da ću sličati s nama, tako da ćeš da okačeš da i mi malo postanemo slavni. Koliko imaš pratilaca? Imam, ne znam, 25-30 hiljada. U, super, neki tvoji da dođu i kod nas. Da razmenimo pratioce, tako da se slikamo. Kaže mi tvoj stav po pitanju društvenih mreža. Kažeš, ne voliš da deliš? Pa ne volim da delim neki, mislim, eto, mora nešto se podeli, ali da nisam osoba koja pati da moram 300 storija dnevno da slikam sad vodu koju pijem, da slikam šta sam jeo. Pa slikaš vodu, pa slikaš malo voće, pa napišeš Grand Magazin, pa slikaš nas dve, pa kažeš ono su me dočekale. Pa akvarijum, pa kameramane, pa sve studio. Da, kažeš divan prijem na Grand televiziji. Ne znam, eto, super ljudi, svako, mislim, danas to je 21. vek. Dobro, to je neminovnost prosto, ne možeš živiš mimo sveta. Ali ja jednostavno, eto, postavim, koristim društvene mreže, stvarno najviše 99% zbog posla, jer nema dana da me neko ne pošalje poruku, ej, u vezi posla i stvarno... Gdje nastupaš, kada te čujemo i tako. I što se tiče angažovanja i svega, iako ima broj, pa mi šalju poruke. Dobro, šalju poruke, ljudi refleksno idu tamo gde im je jednostavnije. Da, ali... Šta radiš sa onima koji ti šalju nepristojne poruke? Blokiraš ljudi? Ranije sam ono kao odgovarao i to, mada nema nešto nepristojnih. Ima žena što tako mi šalju. Ja pokažem ženi pa se zajedno smijemo. Ima svačega. Ono, mislim, šta da odgovorim. Ponude sve manje i manje dobijam, znaju da sam oženjen i to. Ne znam, bilo je par neprijatnih situacija,
nekih tako ljudi koji sa nekih lažnih profila komentarišu i stvarno. Pitam te zato što ti na društvenim mrežama kad se baviš javnim poslom nikako nisi dobar. Ako odgovoriš, ljudi očekuju da pišeš do iznemoglosti. Ako ne odgovoriš, onda si uobražen. Ako blokiraš, znači vas da ne valjaš. Kako god okreneš, ti si u problemu. Kako se boriš protiv toga da budeš ispravan? Ja stvarno svim odgovaram. I na Instagramu i na Facebooku. Ne stvarno, ja proverite. Znači, kogod da mi pošalje poruku, ja uđem, nebitno. Sad, ljudi mi svašta pišu, svašta nešto i traže. Dobro, naravno, to je, mislim, u roku. Ali ja stvarno odgovorim ono koliko god. Sad, ako neko to sad tera u nedogled i ono, ja onda to, da kažem, iskuliram sinujem i ostavim, ali... Stvarno odgovorim svima i kod mene nema ono da imam uvek, svaki dan proverim ono zahteve i ono requestove za poruke i uđem svima jer smatram da je to nešto najmanje što mogu da radim da odgovorim. Ali nemaš nešto mnogo fotografija iz privatnog života, onako umereno ti to postavljaš? Čak i dete nismo stavljali dok moj brat nije postavio sliku i onda kad je on stavio rekao ajde sad gotovo je, stavit ćemo, ali gledam da to bude normalno, nisam opet... Od onih roditelja koji kad dobiju dete, njima je ono ime na sad, ako meni sin mi se Uroš, ja tebe sad ime na društvenim mrežama je bude Urošev tata. I to je sad, niko nije tata sve mene, mislim, svi su ljudi. Ja ne znam kako su žene rađale pre Instagrama i pre Facebooka. Pa nisu imale gde da se oglase. I kako su se, kako veritbe sve kako su bile, rekla sam da, jao, znaš. Ja svoju ženu zaprosio dok smo kačeli zavesu, nisam to ni stavio na Instagram, niti bilo gde. Mislim, okej, nisam ja to, ali meni to ne interesuje, da ja sad sa koga interesuje. Pa nije možda bilo instagramično to kačenje zavese? Pa nije bilo, bili smo oboje katastrofa, ali meni je bilo lepo. To je trenutak koji ću pamtiti ceo život, ali ne trebaju to svi da dele sam. E, a nedavno ste proslavili godišnjicu braka. Jesmo, da. Čestitamo. Hvala, prva godišnjica. Kako je bilo? Pa super, bili smo baš u Novom Sadu. Kod mojih i otišli smo na večeru sa nekim najužim krugom ljudi, tako da eto, lepo smo proslavili. Dobio si jedan zanimljiv poklon. Ono što sam ja shvatila u čemu je tajna uspešnog braka, u poklonima. Pokloni su jako važni, pa ako možemo evo da... Eto, to je bilo baš neko iznenađenje. Mislim, eto, žena mi je kupila ljudi volan koji sam... Teo da, eto, da stavim, to je neki, eto, da AMG volan neki koji sam ja teo da upgradeujem, što kažu. Ja to gledam već godinu dana i ona me molila da ja to ne kupujem, da ne bacam pare, jer šta će ti isto, sve jedno je šta ćeš da držiš rukama, mislim, to je takav glup. I na kraju mi ona kupi. I ja to iznenadila me. Znači, drage gledateljke, ako gledate sada... Ti o tome govoriš kao da i nije neki poklon. Ne, kako da nije? Ja sam se šlogirao kad sam vidio. Ja sam stao kad sam izvukao iskriju, ja sam rekao ti nisi normalno. Mislim, koja žena bi... Ona, eto, to je to, ne znam, neću da je hvalim mnogo, da se ne obrazi, ali... Samo je pošalje poljubac, to je dovoljno. Znamo da je volim te, ženo Božija. Ženo Božija. Ali dobro, ključ uspešnog braka je svakako u tome da se potrebe onog nekog, makar to bio i volan. Nemam taj neki staž. Pa nebitno, sad meni je bitan volan, nekom je bitna kamera. Dobro, dobro, naravno. Ja tražim na laptopu i sad ona će da uđe na historiju da gleda šta sam pretraživao, samo da bi videla šta mene interesuje, jer mislim nije to sad opet ni špionaža da gleda šta sam tražio. Slušaj, ne znamo mi to, mi to ne znamo. Ali... Da kažem, nije ni sitnica, skupa je stvar, ali potrudila se. Meni je to toliko mi je bitno, toliko mi je drago da neko brine o meni. Eto, bukvalno ono kao detetu, ispunjava mi želje i stvarno, eto... Zato si ti srećan čovjek. Srećan sam, stvarno sam srećan. Kaže mi neki budući planovi ovo pred sam kraj razgovora, gdje putuješ, gdje pevaš, gdje možemo da te čujemo, šta novo? Ja stvarno ne znam, ja nemam ono kao, sad sam ovaj vikend sam tu. Dobro, si više ovdje u regionu ili si preko? Pa podjednako. Uglavnom, kreću sad privatne veselja, to je sad taj post neki koji se završava još malo. Ljudi ne jedu, ali pevaju. To je vrlo bitno. I vesele se. Pa uvek ima, vesele se oni uvek, nego malo ljudi stanu sa svadbama zbog crkvenih tih. Običaj ne može da se obave te ceremonije i onda neće, uglavnom prave od maja do oktobra sve i onda svi sabiju u ta četiri meseca i onda to je haos. Koliko puta nedeljno radiš? Sad trenutno kad je kao manje posla minimum dva, a kada je full sezona? A kad je full minimum 3-4. A dešavalo se da vežem po 20, najviše sam radio 26 dana zaredom i nije mi bilo do života. Išao na infuziju? Ne, na infuziju sam išao sad, za novu godinu sam isto vezao, ne znam, 10-11 dana, međutim, posle nove godine za reprizu sam radio, moram da spomenem, u klubu Dunav u Požarevcu i bukvalno
Si se ugasio? Sam pao. Samo sam, znači ugasio. U životu mi se to nije desilo. Samo sam, ono kad neko kaže kolabirao, meni to uvijek bilo kao šta si kolabirao. Pa ne, nemaš samo snage. Samo sam se ugasio. Ugaš, znači, ugaš. Samo sam pao, kraj. Nisam znao gde sam. Odneli su me u hitnu i... Sve ostalo istorija, ali ti si se nama vratio. Ja sam dobar. Sad sam super. Hvala ti puno što si bio naš. Hvala vam što ste me ugostile i bilo mi je izuzetno drago i prijatno i malo sam se raspričao. Izvinite. I nemoj da se gledaš onaj selfie. Mi smo se zvali da pričaš, čoveče. Da molim te, sad ćemo mi da pustimo kao neku muziku, u stvari društveno mrežna aktivnost je najvažnija aktivnost. Gori. Šta smo spremili, Andrijana? Noći mi ne krati. Opa, može. Praštala bi ti, praštala bi sve i laži prevare. Samo da sam kući, da sam kraj tebe, drugovi sve pokvare. Praštala bi ti čak i gore dane, samo da me kada odem da me vratiš iz kapane. Noći mi ne kradi, vino kad ne radi. Praštala bi sve, što ne bi nikad nikome. Kad sabere se moje laži sve, lakše su od istine. Praštala bi ti čak i gore dane, samo da me kada odem da me vratiš iz kafane. Noći mi ne kradi, vino kad ne radi, ja krivim. Ja krila dobijem, ali eto mene opet, eto mene tebi. Kad se popijem, ruču bravu stavi, znaš da budoj gladi. Uvek rano je i osam dana uvijek.